Poštovanje, narode moji, evo još jedno isprobavanje u nizu, šta da vam kažem, takva je sudbina, teško je što jes, jes, ali evo, danas ovde je opet prirodan ambijent, zašto da ne, ali opet onako malo urbano prirodni. Dakle, danas nešto vrlo interesantno, a šta je to? Neki čokoladni štapići, tako barem kaže. Evo ovako, prvi znači sa ukusom pomoranđe i drugi sa ukusom kafe. Evo ovdje imamo dva kamena, jedan iz bubrega i jedan iz žučne kese. Ne trebaju nam više. Dakle, mlečni štapići sa kafom i sa pomoranđom drugi. Neka nemačka firma, ja ovo ne znam tačno ni da pročitam, Mantre Kruftout piše, Truftout, ja stvarno ne znam. Vidjet ćete vi close-upove pa sami procenite ko zna nemački. Da ne odugovlači mnogo, mi to probamo, pa da vidimo šta nam to stiže iz Nemačke. Kako ćemo prvo, ajde, evo ovako, ovo gledamo, ovo ćemo prvo sa pomoranđom. Šta pozadi piše? Čokoladni dezert od punjene mlečne čokolade sa kremom ukusa pomoranđe. Dobro, ajde odmah to da otvorim i da probamo. Evo, i da, ja vam nisam rekao cenu, evo, setio sam se, jer ovdje piše uvoznik Dis. Ovo je i kupljeno u Disu, 133 dinara je cena. Dakle, okej, skupo jeste, dođe ovako skupo, s obzirom da evo nema puno njih, ovih štapića, ali hajde da vidimo da li možda kvalitetom opravdavaju tu cenu. Pa ako kvalitetom opravdavaju, onda je cena opravdana. Pakovanje znači ništa svemirsko, vrlo prosto, a efikasno kako je već stolećima. Evo, to su ti štapići, ajde odmah da probamo. Ono što prvo vidim je da je čokolada kao nacrtana, znači toliko je ujednačeno da je ovo prosto neverovatno. Ajde odmah da probam. Okej, okej, okej. Ajde utiske kao i uvek. Na kraju i drugo žrtveno jagnje, štapići sa kafom. Šta tačno piše? Čokoladni dezert od punjene čokolade sa kremom ukusa kafe. Da li tu piše koliko ima kafe? Da vidimo. Aha, kafa 0,8%. Pa to kipi kafa iz njih valjda, ali ajde da probamo. Inače, pakovanja su od 75 grama. Tu iskreno mislio sam da ima manje, ali ajde reći ću i u toj gramaži nešto. Evo, dakle, otvaramo potpuno isto. Nikakve filozofije, nikakve promjene u njihovoj politici pakovanja proizvoda. Okej. Okay. Ono što odmah mogu da vidim je da je ova čokolada dosta tamnija od ove prve. To se inače vidi i na slici. Ajde odmah da probamo. Boga mi, okej. Okay. Svaka čast. Svaka čast. Ajde reći ću utiske na kraju. S obzirom da kao i uvek svemu dođe kraj. A današnji kraj bi trebao doći nešto brže. Ovo se nešto malo teže navlači, izgleda je ova zaštita malo uža od subjekta koji unutra treba da uđe. Evo ga. Dobro. Ušlo je. Kad se lepo pogura, to uđe. Eto. Kraj. A na kraju utisci. Evo ovako. Znate šta? Bio sam skeptičan. Iskreno bio sam skeptičan po ceni od 133 dinara. Za ovako nešto, znam ja da je to uvozno, znam ja sve, sve je to ok, sve je to lepo, sve je to fancy, ali nisam gajao velike nade, znači ne kvalitetom, očekivao sam dobar kvalitet, međutim, mislio sam da ta cena jednostavno neće biti opravdana za naše tržište, međutim, narode, ovo je stvarno fenomenalno. Ajde počet ću od ovog sa narandžom, to jest ovih štapića sa narandžom. Kao što rekoh, ova čokolada je nešto mlečnija od ove druge. Mislio sam da su ovi štapići nešto, znate kao oni roleri što smo svi pušili kao mali pa se pravili da su to cigare. Ja sam mislio da je to tako, međutim ovo je celo čokoladno, znači to je sve od čokolade i ta čokolada je toliko mekana, toliko se topi u ustima, toliko je ukusna, toliko ima pravi ukus pomoranđe. Da ja nešto lepše u skorije vreme stvarno nisam probao. Evo, obično nisu takvi klipovi da ja sve pohvalim i da mi se sve svidi.
jer kritičan sam po tom pitanju i nema potrebe da hvalim bilo koga bez razloga jer nikome tu ne plaća od njih, ali ovo je zaista fenomenalno. Ajde da ne dužim, da kažem i ovaj drugi ukus sa kafom. Koliko je ovaj bio dobar, toliko je ovaj bolji. Znači, ovde su dve stvari koje ja prosto obožavam. To je tamnija čokolada, to je tamna čokolada, crna čokolada, zovite kako hoćete. I kafa. Fenomenalno. Toliko su izraženi ukusi i tamne čokolade, crne čokolade i kafe da je to neverovatno. Prosto možete da osetite jedan i drugi ukus što ja volim. Ja lično volim kada u nekim namirnicama, ajde da tako kažem, mogu da razdvojim ukuse i da je to lepo. Znači da prosto osetim i jedan i drugi i treći ukus i koliko god ih ima. To je u ovom proizvodu slučaj. Znači, jasno je definisana kafa, jasno je definisana crna čokolada. I čokolada je kao i ovde, malo je tvrđa, što je logično s obzirom da je crna, to jest da je manje mlečna od ove, ali je isto se topi ustima. Fenomenalno, fenomenalno. I slušajte ovako, 75 grama ova gramaža. Ako uzmemo u obzir da su neke poznatije čokolade, recimo, teže 15 grama, znači čitavih 15 grama, a po toj ceni se prodaju, a po meni iskreno nisu kvalitetom blizu ovome, ja bih iskreno ovo preporučio. Znači, ovo vam je čokolada u obliku štapića. Za ovo svaka čast. Krivo mi je eto što na našem tržištu nema još neki ukus. Možda na nekim drugim tržištima ima, vi svakako pišite, obavestite nas, koji na tržištu imamo ova dva ukusa, jer ovo je fenomenalno. Ja bih lično volio da probam i ostale njihove ukuse, ako ih uopšte ima. Ja ne znam da li ih ima, da li ih nema, ali eto, pišite, dakle, ko zna. Da ne dužim mnogo, dakle, ovim proizvodima sam prezadovoljan. Eto, to bi bilo to. Vi kao i uvek, gledajte ostale klipove na kanalu, ako hoćete može sub, ako ne, nema potrebe. Tu smo, cenimo se, poštujemo se, to je ono najbitnije, dakle, šta drugo da vam kažem, braću i sestre, drugarici i drugovi, budite mi živi, zdravi, veseli, a mi se, kao i uvek, vidimo uskoro. Ćao!